Godine uspeha su za vama, gospodine Kostiću. Prolazi 2018. godina. Prema brojnim procenama, vi se jako dobro rangirate ne samo u Srbiji, već u Evropi. Ali evo da čujemo vas. Da li ste vi zadovoljni realizacijom planova i svega onoga što ste zacrtali za 2018. godinu? Normalno da su svi slobodne zone Pirot veoma zadovoljni. Ovaj godin Financial Times reagirao kao prvu slobodnu zonu u Evropu po različitim kriterijumima. Treću na svetu, mislim da je to uspeh jak za nas, ono, to nama puno znači i dokazuje da smo radili onako kako treba. U isto vreme, u prošloj godini smo proslavili prvu godinu prirodne komore, ugovore o pružanju prirodne komore Pirot, tako da je to pokazalo isto da taj projekat ima potencijala da bude veoma uspešan. Od 140 kompanija na osnivanju, u 2018. godini na prvoj godišnjici mi smo imali više od 200 članica. Tako da, eto, i taj projekat polako razvijamo. Nadam se da će i on u budućnosti da pokaže sve svoje dobre rezultate. Da li je slobodna zona jedan od vodećih generatora privrednog razvoja u našem gradu? Po svakom slučaju je mjesto gde mogu oni koji se bave privredom da imaju različite olakšice i mjesto gde oni mogu da rade bolje, brže, u svoju korist normalno, ali u korist svih građana, zato što oni upošljavaju ljude. Pored svega toga, ono što je takođe važno, jeste da budemo na oku investitora. Vi ste često i u ovoj godini bili na brojnim forumima, organizovali potpisivanje sporazuma, kako sa domaćim, tako i inostranim partnerima, pa u tom smislu šta možemo reći? Pa mi ćemo i dalje nastavimo naše propagandne aktivnosti, pokazivat ćemo da je dobro raditi u slobodnoj zoni Pirot, radit ćemo i dalje na logističkom terminalu zajedno sa opštinom Pirot, gradom Pirotom. Nadam se da će u ovoj godini, u 2019. godini, autoput biti završen, tako da je to veliki potencijal za nas. U isto vreme u ovoj godini smo dobili i podršku Ministarstva građevinarstva i saobraćaja u vidu donacije bespovratnih sredstava za kupovinu opreme za intermodalni terminal. To je veoma značajno za nas, to pokazuje da država vidi da je novo mesto stvarno pravo čvorište i da je logistički centar Pirot koji treba da napravimo se nalazi na pravo mesto. Da li možemo da i numerički iskažemo poslovanje slobodne zone u ovoj godini, vrednost vaše realizacije, odnosno nivo realizacije, kako izgleda? Pa više od 900 miliona evra su naši korisnici imali obrt. Više, pola od toga, skoro 500 miliona evra je izvoz iz slobodne zone Pirot. Naravno, zahvaljujući pre svega Tiger Tires, članu Michelin grupe, koji je najveći od kompanija koje mi obslužujemo. Ali u svakom slučaju njima se sad i pridružuju još 22 proizvodne kompanije u slobodnoj zoni.